Zdravo svima! Danas pripremam jednostavne rolnice sa tikvicama i piletinom. Za to nam je potrebno pileće belo meso, tikvice, jaja, malo mleka, kukuruzni griz, pšenični griz, kukuruzno brašno, prezle, biber, suvi mešani začin i kari. Ostanite sa mnom do kraja videa i pogledajte kako se ovo jelo priprema. Belo meso sam iseckala ovako na kockice. Stavljamo suvi mešani začin. Kari. I biber. To ćemo kratko propržiti. Sada pripremam poh. Umutit ću jaja, i dodat ću malo mleka. Ovo ćemo staviti kukuruzno brašno. I ovdje ćemo napraviti mešavinu kukuruznog griza, pšeničnog griza, prezli i suvog mešanog začina.
Rolnice prvo uvaljamo u brašno. Zatim u jaja. U mešavinu koju smo napravili. Ponovo u jaja. I u mešavinu.